Gdje si našao tu majicu, matere? Ja kad sam išao u pučku školu, mene su već onda zvali Gatuzo sa srednjaka. Ti kad si išao u pučku školu? Pa tad se nije rodio ni Gatuzov ćaća, a kamali Gatuz. Ali sam već onda osjetil moj talent. Kaj vi tu radite? Pa ovo je park za djecu, a ne za starce. Evo vidiš šta ti kaže mali. Sad će on ići kući spremat ručak. A ti, on ima 100, a ti 90 godina. Ja imam 90 godina. Slušaj mali, nazvat ću ti ja ćaću, reći mu da piješ i da pušiš. Pa ja pijem viski. Piješ ti frutek. Ja pijem. Pa dobro, kaj vam hoćemo mi igrat? Nogomet se tu zafrkati. Evo došli smo isprobat loptu. Hajde, evo, kumo odi tam, ja ću ti pucat penal. Ali pazi, nema nabijanja. Alo, evo tu sam, baš isprobavamo loptu. Je. Ha, evo, ubila mi komu lopta, malo je tvrda meščini. Aha, ma slušaj, počeraj ti mene ovoga šleper, znaš, iće ovo oko Alva, sad kad bude evropsko prvenstvo. Važno je samo da piše Nike na njima, znaš.